Romi nomadi nisu imali pisani jezik, ali imali su način da jedni drugima i bez susreta prenesu informacije od važnosti na putovanju. Činili su to vizuelnim šiframa, koje su nazivali patrin. Patrin se pravio od lišća, perja, drveta, kože, stakla ili tkanine. Ostavljali su ih na mestima na kojim bi bili lako uočljivi. Ne Romima nisu značili ništa, ali Romima su značili sve. Gde ima hrane, a gde sveže vode, gde su sigurni, a gde je za njih opasno. Danas se patrin više ne koristi, ali ostalo je sećanje na vreme kada su Romi morali da izmisle tajni jezik kako bi preživeli u surovom svetu oko njih.